Metal Detecting Srbija Zemun. Izgleda da imamo nalaz, što bi ja rekao, vredan pažnje. Mislim da je neki srebrenjak, i to jako lep srebrenjak. I bio je poprilično fino dubok, evo vidite ovo. Znači, otprilike nekih 15 cm taj srebrenjak, možda i malo više, bio dubok. Uf, kako se ocrtava srebrenjak, pogledajte. O, kad bi mi sad Bog dao da je neki baš lep, onako. Ao, što bi mi leglo, drugari. Počeo sam da gubim nadu i veru. Čim nema srebrenjaka, ja padam u depresiju. Ali kako god. Kako god. Ova je odličan. Ova je odličan. Evo, vidite ovo. Nećemo ga dirati mnogo, jer je pod skramom žestokom, ali jasno se vidi da je baš dobar. Ovaj je odličan. Ovaj je super. Uf. Da, evo vidite. Tačno se vidi lep srebrenjak, nećemo ga sad otvarati, vidi se tu iz krama ekstra, ali mislim da je super. Vidimo, vidjet ćemo kad ga otvorimo i očistimo. Što mi je lako. Malo samo da vam pokažem ovo što ne može se plati parama. Ne može da se plati parama, nema love ove, bato. Nema love ove za ovo. Valjda se ovo zove život. I još kad nađete ovako, to je onda trip u full. Pogledajte sada ovo. Znači imamo još jedan srebrenjak, pazite ovo. Pazite ovo, još jedan srebrenjak, pazite sad ovu rupu. A pazite malo pre da je bila rupa. Ja čak mislim da je ono neki manji talir. A pogledajte sad ovo, znači ovde, evo ga, još jedan brake srebrenjak. Šta je, ne znam. Moguće neki turčin, sad ćemo da vidimo. Ali, prosto neverovatno. U stvari nije ništa tu prosto neverovatno, to je u ovom sportu vrlo verovatno. Ne, i ova isto Austrougar. Isto Austrougar. Neki lošiji, ali vidi se. Da, evo, vidite. Isto Austrougar, neki lošiji, ali vidi se. Sad ćemo ovde polako. Sad ćemo ovde polako da prođemo. Da. Evo vidite, jedna rupa, ovdje ovaj lep, druga rupa. Pogledajte ovo. Znači prolaz, potok, ovdje levo, uvek potok, eno ga breg, tu je izvor. Pičimo. Evo su očišćeni srebrenjaci. Ovaj, kao i što sam mislio, je super. 1543. ili 1545. Ne mogu ovde gore u levom uglu piše. Ne mogu sada vidim da provalim. Mislim da je treća, 1543. godina. U pitanju je Nemac. U pitanju je Groš i zove se Johan, ali prezime ne mogu nikako da izgovorim, tako da se ne bi bruko, da se ne bi bruko ovaj
Neću ni da izgovaram. Super srebrenjak, baš se onako lepo vidi s obzirom koliko je bio u zemlji. Odličan. Baš, baš lep. Evo sad ću pozadi da ga snimim. Evo pozadi. Baš lep srebrenjak, evo vidite. Baš detalji, sad nije baš pod dnevnom svetlošću, pa ne može lepo se vidi, super srebrenjak. Imamo ovde isto ovaj što je bio odmah pored njega, bukvalno na pola metra, on je dosta, dosta loši, ali isto pretpostavljam da je to isti period, isti period, verovatno Nemac, za njega se nešto nisam pravo da vam kažem ni raspitivo. Isto, brate, lep srebrenjak, ali ovaj mi je baš srebrenjak, što se kaže, lego. Ovaj mi je baš lego, ekstra. Molio sam samo Boga da se vidi jasno i evo, baš se vidi lepo, odličan. Odličan srebrenjak. Odličan. Sad ću baš da vidim koliko je težak. Ako bude mogo malo. Evo vidimo. Koliko je. 1,32 grama težak. Stvarno lepo, baš lepo. 1,32 grama težak, odlično. Evo da imamo ovaj drugi. On je 0,52. 0,52. Super. Super.